Prvo tebe da pitamo kako ti se čine tereni novi? Pa odlični su brze podloga, što meni više odgovara nego šljaka i drago mi je što je blizu Harona jer možemo da dođemo bukvalno svaku minutu jer je 3 minuta od Harona. Koliko? Aha, 3 minuta ti. Pa da, 3-4 minuta nam treba. Ja sam trenirala cijelu zimu na ovoj tvrdoj podlozi i više mi odgovara normalno nego šljaka jer meni samo više odgovaraju brži poeni, manje se umaram, mislim, mnogo mi je lakše na tome. Hvala ti, Milane, dođi tamo malo da se vidi. Kako se tebi čini? Zdravo. Meni je odlično. Super mi se čini. Ja volim tvrdu podlogu. Pa nije ništa sredstvo. Volim tvrdu podlogu. Jel ovdje možete da igrate malo dubu, kako? Pa, igramo isto dubu kao i tamo. Isto, dobro. Ajde da vidimo s kim igraš ti najviše. Ko je tvoj par? Sa mnom. Pa najviše sa Kikom ili sa Dorom. Dobro, hvala ti. Ko će sad, Dorotea? Ajde. Kako ti se čini terenu? Su dobro napravljeni? Ona sve ravna, super. Jeste.